Kada je u pitanju podela dezinfikacijonih sredstava, ona će se vršiti nekoliko kategorija i tu moramo biti precizni i jasni. Znači, naime, ispred javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija javnog komunalnog preduzeća biće dodela dezinfikacijonih sredstava za profesionalne upravnike stambenih jedinica i za izabrane predsjednike stambenih jedinica. Oni, naime, treba da ponesu kao i svi ostali praznu flašu sa sobom i imaće mogućnost da dobiju 2 litre, znači, ovog rastvora, znači, u pitanju je steril 200. Treba da se potroši narednih 10 dana, postoje neograničene količine i sa njim odmah mogu direktno premazivati sve površine, znači, on je krajnji proizvod, ne treba se dodatno rastvarati. Kada su u pitanju privrednici, oni sa rešenjem iz APR-a također mogu doći ispred javnog komunalnog preduzeća, kao i profesionalni upravnici, i sa svojim rešenjima, PIB-ovima, konkretno preduzetnici, a profesionalni upravnici sa svojim rešenjima o izabranim upravnicima mogu podići tu količinu. Kada su u pitanju privrednici, ta količina je za mala preduzeća i malu privredu 1 litar. Kada pričamo o građanstvu, ti punktovi će biti na 2 lokacije trenutno. Prva lokacija je kod tržnog centra Stari Mlin preko puta uz sam mostić kod Udova. Tu će građani moći da podignu, znači, u svojoj ambalaži, ponavljam, u svojoj ambalaži, moraju poneti svoju ambalažu, 1 litar po korisniku, i ovu priliku koristim da dodatno apelujem i kažem, naravno, da osobe preko 65 godina neće moći da to podignu, i apelujem i koristim priliku da im još jednom kažem da ne izlaze iz kuće. Takođe, moram da naglasim da će količina apsolutno biti i da nema potrebe ni za kakvim gužvam, ni za kakvim redovima. Svi će apsolutno dobiti ova sredstva i to je nešto što je naš cilj, naš imperativ. Samo molim da ispoštujemo proceduru i da svi imamo malo solidarnosti, tolerancije i da budemo humani. Drugi punkt će se naći kod Žikine pekare, preko puta Žikine pekare, takođe važi samo za građanstvo, ponavljam, znači samo za građanstvo, i 1 litar po korisniku. Danas, drugi dan vanrednog stanja, mi imamo 3 osnovne aktivnosti. Prva aktivnost jeste da se strogo kontroliše ostanak starijih osoba od 65 godina kod svojih domova. Nalog lekara i epidemiologa je takav, jer će samo na taj način oni kao najugroženija grupa zaštititi svoje zdravlje. Videli ste, za razliku od juče, veliki broj naših sugrađana tu meru poštuje. Druga stvar koja nas može spasiti od velikog broja obolelih jeste permanentno čišćenje svih javnih površina i u kućama i u kompletnom području našeg grada. Znači, sve ulice, trgovi, pešačke zone, ulazi u zgrade, stepeništa, liftovi, unutrašnjosti domaćinstava, unutrašnjosti malih preduzetničkih radnji, posebno menjačica, posebno pekara, uslužnih preduzetnika koji rade svoju vrstu delatnosti, je neophodno da bude stalno i stalno čišćen. Tu svrhu smo i obezbedili ovu donaciju i zaista se zahvaljujem svim, u ime svih građana Obrenovca, prvo Iskri namenskoj industriji i njenom direktoru Stanoju Bjočinu, koji se stavio na raspolaganje svom gradu i svojoj državi na ovaj način. Mi ćemo proizvoditi zajedno, odnosno oni će proizvoditi količine koje će biti neophodne da se ovi kanisteri dopunjavaju, tako da nema nikakve potrebe, pre svega, da neko pravi zalihu s jedne strane, a s druge strane da imamo velike gužve. Znači, ukoliko neko ima dezinfekciona sredstva trenutno kod kuće, ne mora hrliti na ove punktove, pošto će toga biti u narednom periodu. Mi smo dobili zajedno sa policijom zadatak od vrha države da svi oni Obrenovčani koji dođu iz inostranstva, posebno iz ugroženih područja, budu kontrolisani da li su kući. Njih je 67 došlo u protekli 24 sata sa ugroženih područja. Svi predsednici mesnih zajednica, komandanti civilne zaštite u svojim mesnim zajednicama, njihovi zamenici, svi upravnici zgrada i naš OUP imaju podatke koji su to ljudi, i svi koji budu zatečeni van svojih stanova biće kažnjeni u skladu sa zakonom. Samo na taj način možemo zaštititi naše najstarije s jedne strane, ugrožene s druge strane, i same njih koji su u skladu sa onim gde su bili, danas je neophodno da sede u samoj izolaciji. Distribucija dezinfekcionih sredstva će se vršiti ujutru od 7 časova pa do 19 časova
uveče. Kontrola će biti jako stroga, nećemo dozvoljavati da se bez ikakve potrebe uzimaju prevelike količine ovog dezinficijensa. Biće ga u dovoljnim količinama. Napominjem još jednom da će kontrola biti stroga od strane naših radnika i od strane mene kao direktora javno-komunalnog preduzeća. Molimo sugrađane da se pridržavaju vremena za točenje ovog sredstva, znači od 7 do 19 časova, posle 19 časova svako ko bude viđen da je uzimao dezinfekciono sredstvo, bit će procesuiran od nadležnih državnih organa.